Kad ga puštaš i nešto deti spava, da li je to kuće, nebitno ovo ono, ovaj odmah mu okači polu i pusti ga, neka ga vuče pod voću. Da bi izdržao taj pritisak oko kuće, radit ćemo neke vežbe, to će onda se privikne. Neće on odmah ovako da stane ili samo da sedne. Radit ćemo i sa hranom, on sad neće hranu. Ovo je prvi dan privikavanja, pa ćemo nešto da vidimo kako će da ga pokrenemo. To, bravo, bravo. Samo malo plašim, pogotovo to su povodnike, zato je ih stojao tamo pred kapiju selo i neće neka zeza povod. U takvim situacijama i ako nešto prihvatiš povodnik, ovaj, a on sedne, gledaj da se udaviš od njega, to, ja ću malo da iskoristim, evo već povodnike na preže, malo da iskoristim to što ide prema tebi, pa da se privikne malo da to ulačenje povodnika ništa nije teško. Ništa nije problematično. Idemo. U slučajima kad stane tako, možeš čak da pustiš povodnik da odeš, on će obično da krene za to. Ej, super, bravo, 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 super, bravo, bravo. To što čučnem i malo pre sam bio tebe telo da čučneš kad nije telo da uđe na kapiju kad si se udaljao, čučanje je još veće udaljavan. Onda pas koji je vezan za vlasnika, da ne kažem voli vlasnika, straga da ćeš ti da odeš predaleko i onda požuri kod te. U slučaju... da možemo da držimo povodnik, a da mu pravimo neku drugu zanimaciju, da shvati da povodnik nije nešto, da odmah mora da sedne čim se povodnik malo zategne. Morat ću ja tako nešto da napravim. Znaš kako, on je nesiguran u sebe i onda ne valja raditi to iz ruke, neće da ga zanima, ali kad mu ovako beži, to je pre njega jedan plin i onda se trudi malo da se kreće. Au, super, bravo, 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 majstore, super, Hvala kiša, upi miš. Uzmaraj.
pljašti. Nećemo mnogo da ga umetamo, samo da se privikamo. To je to, bravo. Super. Bravo. Drugari. Eto. Ajde, malo ona, malo ti, malo ona, malo ti. Kako je? On je tu. Na mesto malo. Top. Bravo, Ljubović. Dosta tamo, sam vas bilo. Pa da kiša ubi miš. Dođe Steva pa zapeva. A? Ne, na mesto beži. Sedi tu, nemoj da ga uznemiravaš. Slučaju da se naplaši pa smo se slikali. A? Ajde. Bravo. To mi treba, viš. I to ga ja ostavim samog ili ga ostavim u boks. Da živne, da počne da me prati, da počne da se igra sa mnom. Jer hranu neće, to je problem. I onda mora ga dobijem na neki drugi način. Jako važno sad. Vidiš, ja sad izbjegavam da se igram s njim ovde, neka me prati. Pa ću da se igram samo kad se popne na sanuk. I on je to počeo da kapira. To je dobro. Super. To mu je sad u stvari nagrada, pošto neće. Hranu nagrađujem ga mažem. Odmah danas pravim tu dasku. To je to. Da pravim. Bravo pa. E sad, da siđe sa daske, neću da mu dozvolim da sam siđe. Ali pošto on još ne zna, ja ću da ga čekam da krene sam, ali zato će da dobije pokret desnom rukom i dobit će reč idem. Idemo, bravo, top. Pošto on ne zna, ja ga čekam da krene sam da bi kasnije to povezao. Na mesto? Tako je, bravo, eto, sad ga nagrađujem, više ga neću nagrađujem kad stavi sve, samo dve noge, ću da ga nagrađujem kad stavi sve četiri. Može ali sa blikom, Bravo, blikaj, hoćeš malo hrana. Bravo, super, bravo, sad će malo da napravimo jednu pauzu, da malo dobije loju. Zato ga ostavim samo da mi smije, da nešto traži. A beton mu baš nije sjajan za noge, možda ne bi mu bilo loše da nađeš neku parče tepika. Treba tu mnogo prostora, vidiš na koliko malo prostora ja radim. Dok nauči te klumenice. To je to, super. Bravo, super. Bravo! Nema veze što nećeš, važno da sam ti ja dao. E tako, pošteno, a? Samo Juriš, još uvek nemoj da dolaziš u situaciju da ga vučeš povodnikom, jer on još uvek ima strah. Ovako malo ga povedeš pa ga pustiš, pa opet tako. To je super, top, sedi, to je dobro, super, bravo. Bravo, super, bravo. Idemo. To je dobro, bravo. Super, bravo. Vidimo, pesu, vidimo. Ode, kome. Ej.
Vidio, pazi u kućima, gledaj tu. Da, da. Idemo, na mesto, sedi. To, super, bravo. Dobro, to je dobro, kreći se, idemo. Sedi. Drži. Super, bravo majstore, aha. Može to da se kriči. Ajde, idemo. To je super, idemo. Bravo. Stop, ajmo. Idemo. Stop, sedi. Bravo. Super. Bravo. To je dobro. Bar nešto smo našli, no? Idemo, sedi, ne, idemo, ovdje, ovdje. Idemo. Nećemo tako. Malo sam ti dogovorio sad. Sedi. Ne. Ajmo gore. Sedi. To je dobro. Bravo. Super. Bravo. Da. Super. Idemo. Bra. Eto, počeli smo i komandu čekaj, čoveče. Ovo ti je mnogo važno kad nešto uzme ovako usta. Super, da mu to ne uzimaš. Da mu ne otimaš. Pusti sam, ti mu baci ponovo. A ako dođe sa tim kod tebe, nemoj da mu uzimaš. Pomaziš ga i pustiš ga, neka nosi i dalje. Bravo, super. Bravo. Idemo. Stop. Sedi. Bravo, sedi. Nešto je jako važno što svi radi. Nemoj da mu ponavljaš. Sedi. Dok pas sedi, on sedi. I to je to. Idemo. Stop, kaže mu se jednom. Još on je sad sam ustao. E, sad si, evo ga, šta on voli, e. Našli smo mi nešto. Top. Bravo, majstori. Top. Tako, ulovi ga malo. Top. Ako se igra sa njim ovako nekom krpicom, uzme neko drvo, put neki, napravi neku pecajku i onda ga pusti ovako. Imamo. Baš, a vidiš kako je povukao, ja sam mu pustio. I pustiš ga da pobedi. Imamo. Opet sedi. To, ne. Tako. Bravo, super. Bravo, to je dobro. Bravo, vuči. Ti si dobar, mam bre, batice, nema tu zezne. Bravo. Top. Ovako ga automatski privikavaš i na povodnik, pošto on čim zategneš povodnik sedne, vidiš. Ja mu sad zatežim i ovo krpu, ali mu zatežim i povodnik. Tako ga oslobaćaš postepeno sa tog pritiska. Vidiš koliko vuče povodnik i on ništa. Ima svoju zanimaciju. Nešto mora se snađemo da ga prevarimo.
Sedi, idemo, sedi. O, majstore, sedi. Čekaj. Stari, kad mu daš komandu sedi, to znači i čekaj. Ali eto, možeš da mu daješ i komandu čekaj. Viš kak sad uvo drži, ali idemo. Na vreme, drži ga lepo. Zato što se napregne hrskavicu, napregne. A, mora mu još malo lepo. I seći, onda mu se ispravi. Sedi. Moraš malo mu veš. Ajde da vidimo da ćeš počne da uzimaš hranu malo. To se obično dešava ovako kad se razgali. To. Znači daješ mu oznaku to. Neće. Da je dobro što radi. One sekunde kad krene da ustaje, daš mu komandu ne. Napravi razliku. Sedi. Pritisak pozadi, vršiš ovako sa dva prsta, ne celom rukom. Idem. Ne. Tako je, to je dobro, vidiš da si skapirao. Fino je to, sedi. Da ja vratim da te nam da pojedeš, vidiš, je sa hranom lakše, kad imamo hranu, sedi, a, neće moći, ajde gore, sedi, tako, taj pokret ruke znači da treba da sedneš, to je dobro, ovo znači da treba da čekaš, ne valja, ne, moraš da ukapiraš, hranu ne dobiješ samo kad se vratim za tebe. To, dobiješ reći to, da znaš da je dobro to što radiš. Bravo. To, bravo, vidiš ja se vratim, ok. Idem ti da lepo iz ruke i
idemo. Bravo. Sedi. Čekaj. Bravo. To je dobro. Idemo. Bravo. Super. E to je ovaj sanduk što ja hoću. Hoću da mi bude za komandu dođi. Bravo. Bravo. Sad mi je važno samo da uđe u njega, da se privikava. Inače, naučit će napamet na njega kad mu kažem dođi, da iz daljine dođe i sedne. E zato ti kažem, idemo, da ne upotrebljavaš stalno komandu, dođi ovako bez veze. Jer komanda dođi znači da pas treba da dođe i da sedne ispred tebe, evo kao sad, i da čeka, da mu ti odobriš, idemo, da mu ti odobriš da izađe iz te komande. Bravo, bravo. Dođi. Bravo. Super. Bravo. Bravo. To. Nije se još oslobodio ovog sanduka. Malo se plaši. Pa će da se čekamo, neće to da radi. Pošto zna da sedne, iskoristit ćemo to da sedne ovde. Ne mora direktno na krpu, ali da bude tu negdje oko tog tepisona. I onda će da probamo sad, pošto ima hranu, da možemo sa hranom da ga prevare, mogu što sumnjam, da legne. Ako spuštam ruku dole, prema prednjim nogama, on će ovako da se savija. Bravo, idemo. I na kraju će da legne. To je dobro. Bravo. Znači, to je to što hoću. Da mu onaj sanduk suži. Za komandu sedi, za komandu čekaj. Ovde da legne, tamo da uđe u sanduk i da dođe. On će to za nekoliko treninga da nauči napamet. Kad to bude naučio napamet, onda će da radimo i bez. Bez toga, ubacujemo reči, da bi znao reči, sad uglavnom radimo na pokret. To je super, idemo, bravo, bravo. Ovo što radim, tako se uglavnom radi sa psima koji neće da uzimaju hranu. Ja sam napravio nogom pokret koji treba, sa kojim treba da krene u ležanje. Bravo, počne da prati ruku što je jako dobro. Sedi, tako je dobro. Bravo. Opa, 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 to je dobro. Ja prvo da ga naučim, da smijem da mu, idemo, da smijem da mu pipam noge, da ne bi došlo do nekog stresa, jer to ću uopšte da spoji posle sa ovom krpom, odnosno samo komandom leti pa će da počnu da izbjega. A će malo da ga dignemo sa igračkom, pošto je ovo za njega malo i muka, top, da dobije raspoloženje pa ćemo. Sedi, bravo, top, bravo, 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 top, bravo, super, super, bravo, mora da mu bude prijatno, mora da bude lepo, sad će da ga nagradimo sa onim što najviše voli, a to je opet ta igračka, idemo, da kažeš ne, dobije prvo, svi te pas pogleda, izvadiš njegovu igračku i daš. Ovo nije loše da dobije dobru zanimaciju, sad ću malo da ga zaprkavam, ali neću da mu je dam, stavit ću je kod mene i kad on dođe do zaključka da su kod mene igračke, da je njegova hrana kod mene, ona dolazi u ovu situaciju, samo gleda u vlasnika, trči kod vlasnika, mnogo ga više interesuje vlasnik nego neke druge stvari. Tako je majstore, bravo, super. Super, ništa opasno, bravo, bravo, to je dobro, idemo, ej. Hoćeš malo bosastić, ej, nećeš. Evo su neka deca, ajde idemo da pričamo nešto, nije opasno ništa, ajde, tako, malo da upiješ nove mirise, malo da se raspoložiš. Nije povodnik toliko baš opasno.
Vidiš? Odličan pas, bravo, super. Nemam ja ništa protiv ako ćeš u dvorište. Ali bolje ti ovdje, bit će ti interesantnije. Tako je. Bravo, dečko, bravo. Opušteno, neki ljudi tamo. Tako je, bravo, super. To daje hrabrost. Njuškanje, poznavanje sa novim mirisima. Daje psima stabilnost i hrabrost. Da. I to vidiš. On dobio povodnik, odmah sedne. Vidiš da imaju uživanja. Ne boj se, ne boj se, ništa. Ne boj se, ne boj se. Ništa opusti. Ah, ona te napada tebe. Sam je bio. Napada te ona. Dobro je? Lako, lako, lako. Ne boj se, ajde. Nećemo da sedimo, ajde idemo da sedimo. Hoćeš posastac. Ajde. I tako. Ajde, ajde, digni guzu. Bravo, super. Bravo. I tako je, sigurno. Nećemo da sedimo. Bravo. Malo smo zategli povodnik. I onda smo sedi. Jeste, bravo, super. Toliko ne mora baš na ulici da vidiš. Super! Polako, polako. Ne, ne, ne. Ne. Super. Imaš ti jednu takvu drugaricu ko bi se poigrao. Eto, vidiš da si se ohrabrio. Svi mu uzimaš hranu, ti si se ohrabrio. Bravo. Kuca te lovi. Kucao, ne to, ne boj se, ne boj se. Dobro je, ništa opet. Pustit ću ti ja jednu moju kucu koja su mirna. Lovila te kuca. Nisam imao vremena da joj bacim hranu, da joj smirim. Hoćeš ti hranu? Eto, vidiš da. I kada se uplašio malo, idem. Kuca? Tako je, bravo, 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 bravo. Tako, slobodan hod. Super. Idemo da vidimo kucu. Kuca pobega u dvorište. Pobega u dvorište, ali laj. Ti ne daješ ni 5 para, što je jako dobro. Tako je, bravo. Bravo, bravo, super. Cezare, hej dečak, Cezare, to ljubavi, bravo, bravo, super, super, kod mene sigurna baza, bravo, idemo, dobro je to, bravo, neće nam guca ništa, nećemo mi njoj ništa, idemo, ajde, šeti, bravo, bravo. Tako je, bro. Opušteno ko kod kuće.
Tako je, man, super. Bravo, pas, bravo. Bravo. Dobro, idemo. Odličan pet. Si vidio kucu? Ajmo da vidimo kucu. Tako je. Dobre, idemo. Bravo, bravo, super. Ajmo. Ode, Cezare, ne kuca. Dečak nešto radi, idemo, ajde. Ajde u auto. Idemo, ajmo, hop. Bravo, super. Idemo, bravo, super. Tako je dobro, bravo, Cezare. Ej, Cezare, bravo dečak, bravo, super, idemo, odo ja, ej, bravo dečak, bravo, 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 pa se pusti ovako sa dužim povodnikom, gdje smo izabrali ovu uličicu da znamo da neće da imamo neke smetnje. I često se pozio, sad bi bilo najbolje na hranu koju Cezar neće, ali često pozivamo psa i puštamo ga opet da slobodno sedi, jer ako ga uhvatimo za povodnik i odvodimo, psi to smatraju kao kaznu, jednostavno posle neće da dođu. Treba iskoristiti ovo što je Cezar dosta vezan za čoveka, on se još plaši, to nije neka dobra kuca, neka poslušna kuca, nego se trenutno plaši i gleda da bude s vlasnika. Tako da to treba da se koristi. Kad se odlazi do ljava od psa, pas ima veću želju da dođe kod vlasnika. Idemo, super, on je već krenuo. Ja sam mu dao komandu, idemo, da to poveze. Da mi je ona komanda sa sanduka iz dvorište reč, idemo, koju pas treba da poveže da bude lepa. Ona nam na ulici dođe, malte ne, jedna čarobna reč. Koja znači da se pas kreće, ali isto tako znači da dođe do vlasnika, ali ne mora da sedne i obično zna da će posle toga da nastavi da šeta. Slobodno, ili pored vlasnika, ili da ovako njuška. Cezare, idemo! Sada nije došao, ja bi se sakrio ovdje iza zida da me navidi. Onda požure. Sada je druga priča, imali smo tamo travu, imali smo šetnju. Ovdje radimo komandu pored i ovdje nije dozvoljeno da njuška. U stvari, ne, pa idemo. Ako idemo po 3-4 koraka, pa se okrenemo, pa će vjerovatno da dođe kod nas. U slučaju da Cezar želi hranu, dobit će hranu na svaki okrac. Tako da to poveže sa lepim, da bude ovako pored vlasnika, počne da vuče, ja stanem, okrenem se i on se vrati kod mene. Ako se ne vrati, dobije, sad već obzirom da se ne plaši povodnika, dobije ovako trza jedan. Idemo. Eno mu je tamo jedna kuca. Ćao, kurso! Kuca zvana Max. Drugar. Dobre, Cezare. Na prelazu ulice tražimo psa da sedne. Cezare, moramo to da radimo na pritisak. Cezare, hej! Pored, sedi. Tako je, idemo. Idemo. Tako je, bravo. Reč idemo ili reč pored. Pošto on još uvijek ne ide lepo pored, šetaj,
želi Benjuška, ja mu dajem komandu šete Benjuška. Znači pas u principu treba da dobije dozvolu sve. Čak i kad krene sam da radi nešto, opet mu se daje dozvolu.